Ovo je priča o Nilu Krimu, serijskom ubici koji je uživao da gleda žrtve koje umiru u bolovima od otrova. Evo i pet misteriozni činjenica o ovom čudnom fanatiku i velikom ubici. Krim je rođen u Glasgow 1850. ali su mu roditelji emigrirali u Kanadu kada je imao samo 4 godine. Bili su toliko imućni da ga pošalju na koleđ McGillu u Montrealu, gde je stekao doktorsku diplomu 1876. Tamo se oženio, ali samo na kratko, pošto mu je žena preminula. A posle nekoliko čudnih slučajeva u kojima je nekoliko ljudi misteriozno izgubilo život, odlučio da se vrati na Britansko ostrvo. Otplovio za Englesku i stigao u gasom osvetljene ulice Lambeta, gde je lutao još kao student. Krim je proučavao karijeru Jacka Trboseka i obožavao je da šeta ulicama u kojima je napadao njegov idol. Imao je slabosti prema prostitutkama i hvalio se poznanicima da je jednom prilikom imao dve odjednom ili da je drugi put posetio čak tri za noć, ali seks mu nije bio jedino zadovoljstvo. Devojkama je davao nekakve pilule koje su trebale da im odstrane pege sa lica. One su stvari sadržale strihnin, najopasniji od svih otrova. Devojke su ih uzimale sa poverenjem, a Krima je uzbuđavao bol žrtava koje su se previjale pre smrti. Krajem 1891. dve mlade prostitutke su pronađene mrtve, i to opet trovanjem istim lekom. 26-godišnja Matilda Clover i 19-godišnja prostitutka Ellen Donworth. Pre nego što je umrla na putu za bolnicu, pričala je o visokom čoveku razlokog pogleda i zlatnim naočarima koji je dao flašu sa belom tečnošću da popije. Čovjek je imao čupavu bradicu i nosio je svileni šešir. Obdukcija je pokazala da je Ellen umorena strihninom. Krim je otplovio za Kanadu u januaru 1892. a kasnije iz Njujorka 23. marta krenuo za Liverpool i ponovo se obreo u Lambetu 11. aprila, gde je uživao grupnim orgijama sa 18-godišnjom Emon Shrivel i 21-godišnjom Alice Marsh. Napustio ih je oko 2 sata izjutra i svako je dao po 3 pilule za lice. Obe prostitutke su u strašnim mukama umrle iste noći, tvrdeći da im je pilule dao čovek po imenu Fred. Istraga je izazvala senzaciju u gradu koji još uvek nije zaboravio misterioznog Jacka Trboseka. Ove devojke su ubijene strehninom. Krim ponovo nije mirovao i toga je ovaj put odvelo na vešala. Pisao je doktoru Harperu, optužujući njegovog sina Voltera, studenta medicine koji je stanovao u Lambetu nedaleko od Krima, za smrt Elisijeme. Cena za davanje podataka bila je ovoga puta 1500 funti. Harper se nije bojao ničega i odmah je otišao u policiju. Uporedili su tekst sa onim koji je Krim napisao lično i ono je navodno upućeno Elisijemi, upozoravajući ih da se paze doktora Harpera koji je ubio Matildu, verovatno i Luke Harvey. Rukopis se u stvari podudarao i Krim je optužen da je pokušao ucenu i falsifikat. U međuvremenu policija izvodila leš Matilde Clover iz groba u Tutingu i ona je umrla od strihnina, mada je doktor u dijagnozi zapisao prirodnu smrt. Krim je načinio kobnu grešku. Samo je Matildin ubica znao kako je ona u stvari preminula. Lamboret je potvrdio da je Krim kupovao Nux Vomica, biljni preparat iz koga se u stvari dobija strihnin. Policija objavila da je u Krimovom stanu pronašla 7 flaša ovog neverovatnog otrova. Poroti je trebalo samo 12 minuta da ga proglasi krivim. Niko nije ni reč rekao kada mu je posle mesec dana okočan život. Uprko svojoj izjavi na gubilištu, Krim nije mogao da bude Jack Trbosek, iako je to tvrdio, mada su neki pisci dokazivali da je upravo on dvojnik Jacka Trboseka. A imao je neoboriva libi, jer je u vreme kada je vladao teror Trboseka 1888. godine, on izdržavao kaznu u čikaškom zatvoru Joliet.